ovo je tvoj poklon za 2 godine tačno od izbacivanja pesme Tik Tak. Living on the internet. Super posao, bravo. Bravo ekipa. Još 2 dana snimaš spot? Da. Meni se rekla da je danas gotovo. Pa jeste za tebe gotovo, a nije za mene. Šta predstavlja ova pesma koju si napravila? Predstavlja pogled na upotrebu interneta i kako se mi kao mladi suočavamo i tražimo rešenja i relatujemo sa njim, jer mislim da nas svet okolo ne razumije toliko koliko nas internet. Ćeš ovo moći da ubaciš u montaži dok pričaš, da u pozadini i dalje idu kadrovi sa snimanja? Wow. Brate, ti baš znaš puno o montaži. Da. Montaža je moje drugo ime. Stop. Kada ti padne na pamet neka ideja za pesmu, od čega to počinje? Znači, moje pisanje pesama je sve uvek počinje od teme, o čemu želim da pišem. I ja, ko što sam 1000 puta već rekla, pišem tekst u... Pomoći ću ti. U Wordu. Living on the internet. Pogledaj što sam izmislila. Pošaljite mi po pošti, molim vas. Zote. Hvala. Hashtag fan. Living on the internet. Meni je ova pesma, celokupan look i spot, ima mi mnogo neki Dora vibe. Ima mi neki Dora Eurovision vibe. Pa me zanima da li si možda planirala sve što si uradila. Meni ovo totalno ima neki Dora vibe, Eurovision vibe. Kao vidim to totalno na nekom velikom stage-u i sve to. Da li si razmišljala u tom pravcu? Da li si razmišljala u tom pravcu nekog... Ovo je čitav projekat sam napravila za Doru, ali it was not good enough i nisu me acceptali. Living on the internet. I sad kao ide deo kada edituje i napiše Dunja je najbolja. I hvala joj što se družimo.